koje zauzimaju i da sprovede ove ostale odluke koje se zahtevaju od Narodne skupštine, a Narodna skupština po tome bila odbila. Da li ovaj skup prihvata predlog ove odluke i prilog ove deklaracije? Da li ima protiv? Da li je neko uzdržan? Jednoglasno. Jednoglasno je Narodni skup Četa Mala ali odabrana od srca i duše usvojila ovaj Narodni skup. Da li Narodni skup oglašuje mene kao pokretača i organizatora da podnesem ovo u ime Narodnog skupa u Skupštini? Hvala vam lepo, hvala vam i možete sve da obavestite koji su mirno pijuckali tamo neke sokove danas u ovo vreme šta smo mi odlučili. Hvala vam puno.